mislim da gotovo svi znaju da si ti u Beču i to već 6 godina, međutim ne znam da li baš svi znaju način na koji si ti otišao tamo. Pa da podsjetimo one koji su zaboravili. Pa evo ovako, način je bio u tome da sam pre, koliko je to bilo, 5,5 godina, na saveznom takmičenju dobio prvu nagradu, tako da se pojavila jedna gospođa imenom Nada Huđa, koja me zapazila i koja je imala neke prijatelje u Beču na akademiji, gde je uvek bila moja želja da studiram. Od kako sam počeo da sviram violinu, jer ja sam čuo da je tamo najbolja akademija, da su najbolji profesori i tako. Tako da sam posle 2 meseca nakon takmičenja bio pozvan na audiciju u Beču i gde sam svirao i gde su, da kažem, padao nesvest. A ti se promenila mišljenje o tome kakva je akademija u Beču? Nije uopšte, kažem tako. Ja kažem da za mene ne postoji momentalno bolji profesor na svetu, jer moj profesor, koji se zove Mihael Frišenšlager, svi ga smatraju kao jedan od najvećih specijalista za mlade talente mog uzrasta na svetu. I tako da moje mišljenje se uopšte nije promenilo i da sam ja presrećan što tamo studiram. Pa ti sad imaš 15 godina, a pre 6 godina ti si imao 9,5 kad si počeo praktično. Pa si ti najmlađi student bio definitivno te akademije? Definitivno sam bio najmlađi i da kažem još jesam. I kako te tretiraju oni kao najmlađeg studenta? Pa svi me tretiraju. Mi smo svi drugari tamo i tako da oni u mene uopšte ne gledaju klinca, da kažem, 14-15 godina, tinejdžera, nego me gledaju kao drugara. Naprimer, jer ja ipak moji drugari niko nije ispod 18 godina tamo i tako da me oni apsolutno rangiraju kao odraslom osobom. Si ti zadovoljan svojim uslovima za život tamo u Beču? Čula sam da ti austrijska vlada stan poklonila. Divno mi je, imam trosoban veliki stan, imam moju sobu gde mogu da radim, ogromna je soba, imam pisaći sto, imam ladovinu, šta god mi treba, imam stvarno divne uslove tamo da radim, ako treba i ceo dan. Stvarno mi je super. Kako ti tamo izgleda dan? Pa ustajanje, da kažem, ne ustajem baš tako rano, 8-9, doručkujem 10, pola 11, 11 uzem violinu i obično ostanem do 8 uveče sa njom. Stvarno? Mislim, posle podne malo odmorim, gledam televizor, malo zabušavam, kako se kaže, jedem, ali obično više radim. I onda uveče se nađe vremena da se idem ili na bilijar ili na stolni tenis, mislim, kako kad. Ili imaš ti još neke interesovanja ovako sem te violine? Pa imam. Ili čitaš nešto? Pa, da čitam, ne volim baš, ali
volim sport strašno. Volim sve vrste sportova. Počeo od tenisa, fudbala, stolnog tenisa, pa sve do borilačkih veština, sve volim. Mislim, sve me zanima i to, ali što se tiče čitanja baš ne toliko. Što se tiče kontakata sa nekakvim ovako muzičarima ili uopšte poznatim ljudima, ili ih ostvaruješ? Pa, ostvario sam sa par velikih muzičara kao što je Montserrat Caballé, Grace Bambry i violinista Brigitte Ruiz. To je u ostalom bilo u Düsseldorfu, u njihovoj najnovoj operi, gde sam ih upoznao i gde sam zajedno svirao s njima. Pa koja je to vrsta kontakata, recimo sa Montserrat Caballé? Pa to nije bilo neko druženje, da kažem. Svirali smo zajedno, upoznali smo se, čestitala mi je, popili smo, ne znam šta je pila, čaj, ja sam Coca-Cola i tako. Pričali smo malo o muzici, o umetnosti i tako. Pitala me koji su mi planovi, kod koga studiram i tako. Mislim, sasvim normalno. Pa koji su ti planovi? Pa sada spremam se za satovo takmičenje, to će se održati od 17. do 24. septembra u Španiji, tačno se mjesto zove, ne mogu se setim sad, ne mogu se setim. To mi je momentalno aktuelno, gde se spremam baš žestoko, gde vežbam puno da ipak dobijem jedno od tih prvih 3 mjesta, nadam se i prvo. Što se tog takmičenja tiče, koliko ja znam, ti ćeš tamo biti najmlađi takmičar. Da, do sada sam bio na takmičenjima gde je bila mlađa grupa i starija. Ja još uvek pripadam u tu mlađu grupu, jer mlađa grupa je do 16 godina, ali na Sarasatovom takmičenju nema mlađe grupe, tako da moram da se takmičim čak šta i do 30 godina. 30 godina je limit tamo. Pošto si ti u inostranstvu, si primetio kakav je tamo odnos prema talentima u odnosu na ovde? Se razlikuje taj odnos mecena i uopšte ljudi koji ti pomažu? Pa, da kažem, u Austriji nema toliko puno talenata. Tako da kada jedan talent
se pronađe, se mnogo gleda, mnogo se čuva, mnogo se štiti, gleda da mu se pomogne, dok kod nas ima puno talenta, kao što znamo, Srbija je izvor po meni talenata, tako da ovde više ih ima. Tako da ovde baš ne mogu ne može da se pazi na sve talente kao u Austriji, jer kao što rekao, tamo možda u 10 godina bude jedan talent, možda i više. Tako da oni, kada zapaze jedan talent, oni ga čuvaju, daju mu sve moguće uslove. Ili ima još nekoga sem tebe tamo trenutno? Pa ima jedan mladi Austrijanac, on ima 10 godina, mislim, po meni, on jeste talent, ali nema dobru školu, nema baš najboljih profesora, ali što se tiče toga, baš ih nema toliko puno u Austriji. A što se tiče nekih ljudi odavde, znaš možda gde su, šta rade? Pa ima dosta naših isto, na akademiji u Beču, ima ih, valjda, 5-6, koji su, od kojih je jedna sa mnom u razredu kod mog profesora, Dena Goločevac, i tako, a za ostalo ne znam baš gde su. Ima recimo nekog drugog mesta gdje bi ti volio da živiš? Da živim? Volio bi ovdje da živim. Volio bi. Zbog čega? Pa ipak je ovo moja zemlja, moje srce, ovdje imam i tamo drugara, ali ipak ovdje se nekako lepše osjećam, cela familija mi je ovdje. Tako da, baš bukvalno, ovdje mi ipak više sviđa nego u Austriji. I mnogo bi više volio ovdje da živim, bilo gde. A ti si inače jedinac? Da, jedinac. Recimo, ko ti nedostaje kad si tamo? Pa nedostaje mi braća od tetke. Imam ih dvoje, tamo još dvoje, 4. Ipak sa njima, oni su mi i drugari, i braća, i sa njima radim stvari koje ne radim tamo, jer ovdje ipak imaš malo više vremena kada dođeš. I tako, A što se tiče jezika, ali ti je nemački lak da si ga naučio? Ja sam ga naučio još pre 3 godine. Mislim, ono da ga pričam baš skoro perfektno. Da sam ga naučio za 3 meseca, da ga, mislim, ono, mogu sam da se sporazumijem, sam bio mali, ali što se tiče nemačkog, nema problema, pričam ga kao moj materni jezik. Svi znaju da sam užasno veliki Srbin i pre se dešavalo da mi kažu da su Srbi mnogo loši, da su oni, šta ja znam, ubice i to, i onda sam se, ja mislim, baš
par puta žestoko posvađao, čak što i sa mojim profesorom, sa svima njima i tako da sada kad me vidu nema problema. Evo ga Ilija, veliki Srbi. Kad negde nastupaš, kako te predstavljaju? Pošto sa Stefanom Milenkovićem sam pričala, on kaže na svim mogućim koncertima 93. su ga drugačije predstavljeni. A ti znaš Stefana Milenkovića? Znam, svirali smo zajedno u Parizu jedan put, tako. Da si se dobro ovako združili? Da. Stefan je strašan dečko. Šapko za to i meni, baš 93. Bio sam u Düsseldorfu, svirao sam na najvećem spektaklu UNESCO, ne mogu da se setim kojim povodom je to bilo, gde su me predstavljali Mađarom. Međutim, ja to nisam znao, nego sam slučajno pogledao program i tamo piše Ilija Marinković, Ungar. Ja pogledam i baš je došao na mene red da sviram i ja izašao napolje na binu. Zvao sam onog spikera i kažem, pitajte me odakle sam. Ilija, je to tačno da si ti rođen 80 godine? Jeste. A je tačno da si iz Mađarske? Nije to tačno. Ja sam iz Beograda, iz Srbije. Ja sam rođen Srbin. I samo sam izašao napolje, spakovao sa velinu i otišao sam. Nisam ni svirao. Nisi htio da sviraš, jel? Nisam htio da sviram. Mislim, to je baš bezobrazluko. Oni svi vrlo dobro znaju da sam ja iz Srbije, ali oni su me predstavljali kao Mađarom, tako da sam samo lepo spakovao violinu i zaplakao sam i otišao sam.
Kako je došlo do toga da glumiš u Kusturičinom filmu? Pa, pre godine i po dana sam dobio poziv u Beču i na telefonu se predstavio saradnik Emira Kusturice, da mi je ponudio da igram u njegovom filmu. Ja sam pitao gde je to, kako je, kakva bi to scena bila i tako da, ipak je za mene isto Kusturica idol režisera i za mene najbolji na svetu. Tako da sam vrlo rado pristao i otišao sam za Prag i tamo sam onda izgledao njegov film. Pa možda kažeš nešto više o toj saradnji, kako ti izgledalo? Pa da kažem, glumac ne bi nikada mogao da bude. To je toliko težak život, ja sam to tada vidio, mislim, od ujutru od 9, pa sve uveče do 12 non stop. Imaš samo vremena da jedeš. A mislim, koliko te zezaju, 20 puta ponoviš istu scenu, dok mislimo da bude baš kako treba, to je užas. Ali međutim, mnogo mi se sviđala moja scena, jer ja sam uvek dolazio kao, kako da objasnim, kao neki pomirilac, uvek sam ljude sa mojom muzikom, uvijek su sam ljudi kao smirili kada ja sviram, pa sam baš jedna scena nije bila mnogo simpatična, kada nije koza htjela da pušta mleko. I ja sam uzeo violinu i svirao sam je i njena je počela da pušta mleko. Tako da sam ja rešavao probleme sa mojom muzikom, tako reći. Scene, mislim, moja uloga je bila divna. A što se Kusturice tiče, imao si prilike da ga upoznaš od toga? I kako ti se on čini posle svega toga? Najveći čovjek. Veliki čovjek, ali mnogo jednostavan. Mislim, on je stvarno jednostavan čovjek, smatrao se ničim posebnim i tako da mi se mnogo veliki utisak ostavio na mene. A sad si pomenuo Kusturicu, koje još voliš da gledaš reditelje ili uopšte koju vrstu muzike voliš da slušaš? Pa što se tiče filmova, volim da gledam naučnu fantastiku, Steven Spielberg je dobar, da kažem super je. Sada režiseri mi ne padaju na pamet, ali mislim, volim svaki film da gledam koji je stvarno je dobro napravljen i gdje su glumci stvarno vrhunski izberi njihove uloge, da li je sad to bio avanturistički, akcioni, ljubavni, tako mislim, volim sve vrste filmova da gledam, tako i muzika. Volim sve vrste muzike da slušam ako se vrhunski izvodi. To je... Nema neka muzika koju ne podnosiš? Nema.
A opet, vidiš, ne znam koliko mogu da ti postavim to pitanje, iako sam sa nekim muzičarima razgovarala, za njih je jako važna inspiracija, u smislu nešto im se desi u životu i onda ih to inspiriše na nekakav rad. Je li kod tebe uopšte takav neki moment zastupljen ili je kod tebe baš onako rad jedan u pitanju? Kod mene je u pitanju, da kažem, baš rad. Stvarno rad u pitanju, jer ja što se te inspiracije tiče, mnogo mojih kolega kažu kada sviraju loše, nisam imao dobru inspiraciju. Kažem, to je glupost. Ako si dobro skoncentrišan i misliš na violinu i misliš na muziku i zaboraviš šta ti se desilo pred toga, ti moraš dobro da sviraš. A što se tiče te inspiracije, ako si dobro skoncentrisan i misliš na tu, momentalno, na tu muziku koju sviraš, ti mora dobro da sviraš. Inako je ovako. A naravno i rad je u pitanju to najveći. Jer to, na primjer, znam Pavel Nersisjan, ili ti poznat pijanista ruski, on kaže da je njemu, recimo, njegov život dosta doprineo. Sve stvari koje su mu se loše događale u životu su njemu bile podsticaj da on što bolje svira. Moguće. To je moguće. To sve zavisi od tipa. Kakav je čovjek. Naprimjer, moguće. Šta ja znam? Kada svira neku tužnu stvar, seti se na to, on je još lepše svira. Ako svira neku veselu stvar, seti se šta mu se desilo, nešto veselo, onda svira, mislim, super. Ali pada tebi neki put na pameti da bi volao još nečim da se baviš u smislu profesije? Pa, volao bi ja svašta da radim, ali ipak violinu najviše volim. Volao bi ja sve da budem, volao bi da budem i doktor, i fudbaler, i sve bi volao da znam, ali ipak violinu najviše volim. Tako da ja se uopšte ne osjećam ugrožen sa time što samo svira violinu.